detalje o predstavi od ljudi koji su za stolom. Hvala vam još jednom. Evo, ja bih sada dala reč piscu Đorđu Milosavljeviću. Izvolite. Važi, hvala. Pa, ideja za ovaj komad je bukvalno nastala u vreme kad se utakmica i odigravala i sutradan sam se čuo sa Milanom, rediteljem predstave, Milanom Karadžićem, i pričali smo o toj predstavi, međutim bilo je potrebno da zajedno dođemo u Zvezdaru i da pričamo sa Dušanom Kovačevićem. Posle toga sam obećao da ću napisati dramu i nije više bilo izbora, sam morao tu stvar da uradim. Stvarno mi je drago i što radim u ovom pozorištu i što radim sa ekipom i sa rediteljem s kojim volim da radim i sa glumcima s kojima sam već dosta radio. I evo, ako mogu, ne bih ulazio u ovo što Duško reče, prepričavanje predstave, vidjet ćete već, ali kao pisac, ako mogu, evo jednu stvar da kažem, za čim jedna mala žal u ovoj predstavi jeste što se u poslednjoj sceni ne čuje popularni hrvatski pevač Marko Perković Thompson. To mi je pesma Geni kameni su bili predviđeni za tu finalnu scenu, nažalost ona se neće čuti, sad prosto izgledalo suviše komplikovano da i nju izvedemo ovde na sceni, ali što se tiče svega ostalog, ja sam stvarno zadovoljan što smo pred vama i što ćemo uskoro biti pred vama kao na sceni. Eto, toliko. Hvala. Milan Karadžić, editor, izvolite. Drago mi je, pozdravljam sve i zahvaljujem se što ste u ovolikom broju došli. Pa ono što bih ja moram da odgovorim Đorđu na ovaj štrih Thompsona, bilo bi dobro za komad da smo sve to uradili, imali i ja bi s tim, i vrlo bi bilo gigantno i zanimljivo, ali to je sa pravima, onda sa verovatno i sa tim čovekom, sa autorskim pravima, mislim, i tako dalje, to je dosta komplikovano, pa smo napravili jednu, mislim, dobru zamenu za sve to. A ne verujem ni da bi on baš bio rado da nam da prava, ali dobro. Ja, ono što želim da kažem, ja sam uživao dok sam radio u predstavu. Pre svega imao sam odličan tekst,